vidimo, nek digne ruku ko je zaposlen, boga vam, samo da vidim nešto. Jebo majku, jesu u Njemačkoj zaposlenom iz Belka. Ovo minimum 50%. High efficiency. Dobro, super. A super. Čekaj, koliko vas je na socijalu? Dva. One social case three. Here. Ima li neka kategorija? Me too, me too. Koliko je demobilisanih Njemaca? Svirate, ba šta ste tu pričali? Ma da mi malo pričam s ljudima, jebalo se. Malo da se odmorimo, ba, malo dozvijemo zraka. Popričamo malo. Hoćemo pričati ili svirati, šta ćemo? Idi brano upičku. Kako sam kaže? Kaže, svirajte pičke! Svirajte pičke! Svirajte pičke! Svako dobro, Bosno i Hercegovina. Ja sam filin, ja sam, tak ti si.